Pozdrav ljudi, neću previše da dužim ovako klip, više ću da snijem iznutra, ali eto samo da snimim car tour što su ljudi tražili, pošto jebi ga je, nikako da snimim, sve bilo loše vreme i dalje je loše vreme, ko što vidite nije sunčano, pada kiša 10 dana, kola nisam ni prao i da ih operem opet će digne prašinu i opet u kurac, nisu mnogo prljava, samo pozadi možda malo prljavo. Znači što sam kupio, koliko ima sad već 15 dana, 10 dana, 15 dana. 320 dizel, E46, 150 konja. Joj, trebao sam ipak da ga perem, duša me sad boli kad ga vidim ovako. I nisam vidio, padala kiša, ljudi, bio čist jebate. Znači bio je čist. Facelift verzija, crn, lep, felne 17-ice, lepe, prljave. Trebao sam da čistim, ali nema veze. Uglavnom, to je to što se tiče ovako spoljašnosti auta. Ima neke sitnice gdje je ono počeo, viš to pozadi prljavo. Ima neke sitnice gdje je počeo kao da puca. Gepek. Mislim, jebem li ga, nije nešto veliki gepek, meni veći gepek ne treba. Neću da dužim tu previše. Isto šta trebam, znači šta ja planiram njemu od spolja da uradim, ništa osim da mu možda felne ne bi menjao, sviđaju mi se, ali bi možda prefarbao ili folijom odradio. Isto ove rešetke bi možda ovaj okvir ofarbao u crno, one su ovako crne, samo taj okvir. Anđelske oči isto hoću da mu stavim, to ne znam košta, to malo košta 50 evra, nije to mnogo, nije ni skupo, znači to može lako da se uradi. Ovako se vrtim ko budalo ko kola, imaju šiber, sad valjda se sve vidi. Znači koliko će to sada bude kvalitetno vidjet ćemo. Ali uglavnom to je to od spolja što se tiče. Znači facelift verzija meni je za moj ukus odličan. Sad ću lepo da uđem unutra, malo ću obiđemo neki krug. Da vidimo kako šta. Ali otprilike to je to ovako od spolja što se tiče auta. I opet džaba pričam kad se kamera jako loše čuje, znači kad budem vozio ima još lošije da se čuje. Ali bolje išta nego ništa, ja mislim. Tako da sad ćemo da vidimo unutra i to je to. Dobro, to je to. Idemo, vezujemo pojas, unutra auto, eto što mogu da kažem. Menjač je Steptronic, valjda Steptronic, nije Tiptronic. Steptronic, znači može manualno, može automatski, sad ću sve to da pokažem. Interijer očuvan, volan treba da se zameni, sedišta da se presvuku ko što vidite, ali dobro, to su sviđa mi se sedišta, sportska sedišta, znači imaju to na izvlačenje, imam ove grejače jebene, ali neću sad grejače sedišta ni da palim, desni isto, dobro ima i za suzača i za ovog. Ovo je sve kako treba. Pozadi je očuvano dosta zato što nije niko sedeo pa nije ispucalo, ali ovo je ispucalo napred, tako da to mora da se presvlači. Ovako ostalo što se tiče svega, auto je u dobrom stanju, znači ništa mu apsolutno ne fali. To što je automatik malo mi je bilo čudno u početku, jebem li ga, čekaj, neću pesme da mi idu neke naše da mi se ovo sranje. Da, neću naše pesme, marš, bacam mu ja ovaj player. Da ovo, može, Alauron Dance. Ubacam ovaj player da puštam ja muziku koju ja hoću, mada slabo se čuje daljinski mi za to govance ne radi i onda nije dovoljno pojačano i nekad hoće da loše se čuje, ali to ćemo sve da sredimo polako. Sad ovako, šta hoću kažem o auto? Šta bi ja to još sredio auto? Hteo sam da radim karbonske one, kako se zovu, đavole, ali neću pošto je to, a ovako mi se sviđa ovo sivo, jebem li ga. Znači, ja sam prvi BMW vozač koji daje mi ga, mislite, udara kamera u ovo sranje. Da se nije pojebala, a? Nije gledaj dalje za prvo. Viš, kad ćemo udaramo ovo gore. Ne veze. sad
što sam teo da govorim. Sad, koliko će to da se čuje, ja se pitam. Ali ovako, multifunkcionalni trokrak, znači tražio sam da bude multifunkcionalni trokrak. Nisam teo četvorokrake, toliko su stari, nisam teo da ne bude facelift, teo sam facelift da bude. Jebote, ja sam i ovako visok, i ovako mi kamera sad udara, jebote u krov, u nebo ovo jebeno. Ali dobro, ajmo ovdje. E sad. Da hoću sam da menjam brzine, prebacim u levo, sad je u četvrtoj, eto. Treća, sad se vidi na tab, ne, sad je druga, evo, sad. Što je prebacilo u drugu, možda sam više prespao. Znači druga, sam mogu, znači ne menjam sad sam ništa, sad ja mogu da menjam. Treća, četvrta, i znači to je to. I polako. Znači, polako. E sad bi mogao da teram, mogu bi ovam desno. Kad nisam prošao ovim putem, jo ljudi. Znači sad vas vozim po Lapovu, ali po uličicama ovim malim, stvarno ne bi trebao ovdje da vozim jer ne volim ove uličice, uske su nekad, imaju neki delovi gdje su previše uske i ja se sve plašim da ovo neće lepo da se vidi, majke mi. Kamera nije kvalitet sad ne znam koji, ja i dalje vozim automatski, ja sam zaboravio, na manualno. Ne znam, sad ako hoću da vratim u običan, u automatski, desno. I sad on sam. Ako hoću sport, ovo je sport. Znači tu samo kasnije menjao brzine automatski, ali kasnije, ali ovako je ono automatski štedljivo da kažeš da menja. Iako i kad je štedljivo ti kad daš pun gaz zalepite za sedište, neće sad ja to da testiram, auto vuče dobro, auto ne zanosi zadnja vuča, mene nikad nije zanelo, nijednome do sad nije zanelo. Ja ni ne ludim, ja ne volim ja brzo vožnju, ali ne vuče me da stalno vozim brzo, da se ja sad kurčim stalno, da pun gaz, da ja to silujem auto, to ne volim, ne znam. Ovdje malo zastoj neki imamo, ćemo da ga zaobiđemo. Sorry, nećemo ovako, ćemo ovamo, jebo ovamo ima milicija non stop, opet udari ja kameru. Ne mogu, visoka kamera, visok ja, loša kombinacija. Dobro. Opet ovi ležeći, retardirani. Ne, nisam zakačio. Ovdje je baš gužva, znači parkiraju s lijeve strane posebno koliko hoće. Ajde, okreći ga prijatelj. 520, petica. Još već, ali stari malo. Sad ali ovamo ima milicaj, vidjet ćemo. S ovim kako mi se drži baterija. Me zanima. Kaj je baterija? Jedna crta. Kaj je baterija ako se ljudi klip prekine negdje u pola klipa, ne znam što je ovako baterija slabo sad trajala, to me malo čudi. Ali ako se prekine u pola klipa, to vam je to. Da znate. Isto kad ono stajem, ne moram, samo držim kočnicu. Ne moram da izbacujem iz brzine, mogu ja da ga ubacim u neutral, mogu i u parking da ga stavim. Ali što bi, samo malo držiš kočnicu i to je to. Ovdje nema milicaji, ali možda ih ima levo.
E sad vam je ovdje motoput, 2 naselja, stotka, ubacit ćemo ga u sport. I da... Stotka... Auto vuče dobro, meni brže ne treba, 150 konja. Znači, šta vam kažem drugo? To je otprilike to. Pa i sad taktika. Ako ima milicaj, a ja stanem iza njega, haha, neće da me vide. Zajebam se. A jebo ga život, da li me zezaš da sad ti da me jebeš da ne mogu ni 100 da vozim? A ovdje je jebeno za preticanje, čak i kad je ispekidana linija krivina je, slabo se vidi. A ja sam s lagunom, eto, čist primjer naviko, da ne smem, da lagunom moram da ga ja u drugu bacim da bi pretekao ovako nešto. Znaš, mora da ga pripremiš ti pola sata za preticanje. Ovdje ne moraš, doduše ovo je sve sad puna linija, krivina, nepregledno, da si Ferrari pa ti rizično. Ali dobro, nema veze, polako. Sad se vraćam kući, da vidimo kako stoji baterija. Viš, ja bi sad i ovdje mogao da ga preteknem možda, ali... A mogu bi. To je otprilike to. Imamo ovu, počinje neka kišica. Evo i kišice, molim te. Baterija se drži još uvijek. Tako da sad idemo levo i kući i to je to. Sad ću ovamo još malo da snimim, nema ni ovdje milicaj. Brate, ovdje ih stalno ima, znači uvek ih ima, uvek. Ajde, vratimo u normalni mod. Tu uvek stoji, tu. Da, počinje neka jebena kišica. Klizav put i BMW ne idu zajedno. Ali nijedno me nije zanelo, znači nijedno me nije zanelo. Stvarno, znači, ne znam, ne ludim ja toliko, volim ja krivine, obožavam ja po krivinama da vozim. Ali nijedno me nije ja vozio meni. Nijedno me nije zanelo. Jao Bože, koliko još ima ovog teretnjak jebeni. Daj sad da ga ubacim u parking kada ovako znam da ću duže da čekam. O Bože. Dobro, evo ovako me malo gledajte još kola. Opet ponavljam to što moram da zamenim, da presvučem sedišta. Ovamo jedan lik u batočinu traži. Znači, paziti, lik traži... Kamera i dalje se drži dobro. A tek snimam, koliko? 3 minuta i nešto. Pa da. Nemam pojma. Znači, ne, ovo nešto izbagovalo. Lik traži 50 evra po sedištu, to je 200 evra za sva sedišta. Za ovolcno? Dobro, 50 evra kao za dva, ali za ovolcno neću ja cijela, sad neću ja sve ovo mi ne treba se preslači, ovo je ovaj đavo. Ali ne znam, to mi deluje mnogo, 50 evra za sedište da se presvuče. Možda i nije mnogo, jebem li ga, još ću da se raspitam. Mislim, ja svejedno moram presvučem, makar dao po 50 evra, nema veze. I, kako se zove... Ne, ovo se sad otvorilo. Beži, Jackie! Beži, Jackie, sunce ti jebem, Jackie! Jackie, jebem li ti nanu? Uš, sunce ti, čiji si? Trebam zgazim Jackie-a sad. Budala. Ne gleda kuće bre, kuće ide lagano, da. Obično kućići stvarno gledaju, znači on obrati pažnju, jel ima nešto ili nema nešto. Pametno je toliko da pogleda kad prolazi ulicu, jebi ga. Ali ovo... Ali eto, izgleda da nije. Znači ovako, ne znam šta bi još rekao o autu. Pokušavam da setim da li sam nešto zaboravio. Nisam ništa zaboravio. To je otprilike to. Auto ide ka metak. Iako ja to ne vozim nešto brzo, volim brzu vožnju. Ali ovo ne vuče me ovdje nešto, šta ja sad po lapu da vozim brzo. Bože. Ja u 95% slučajeva poštujem ograničenja. Znači, baš teško da...
moram da prišem opet krči. Gdje ćeš, prijatelj? Evo će ga pritičeš, šta ćeš? O, kako se zove... Tako da... Još malo se vozimo. Počinje sad malo i kišica. Juče sam teo posle posla da idem da snimim iz dnevne, a već bilo 7 sati, počinje mrak u pola 8, rekao ajde neću, ne vidi se kao, znaš. Al i računam bit će danas lepo vreme, ono kurac lepo vreme. Evo, bilo lepo vreme do pred sat vremena, sad počinje kiša, ne znam nija što ne brišem ova stakla, jer me nervira kad krči, ali dobro. Znači to je otprilike to, sad se otprilike vraćam istim putem. Mogu sam ja i kroz Lapovo cijelo da se vozim i tamo i do škole i svude da idemo da se vozikamo, da se jebavamo, ali to ću da snijem kad budem išao ovamo kad budem išao Vrnjačka Banja, Kraljevo, Vrnjačka Banja, Trstenik, pa ću onda možda i duži klip da snijem, što bi rekao kao vlog, mada ja to ne volim. Isto što bi radio, samo bi se ovako vozio i pričao dok vozim i to je to. Znači, ništa sad, ne bi ja to posebno nešto radio, nemam pojma, da li vam se svidio klip, ako jeste, bacite like, neki, napišite u komentar šta mislite, ne znam, ja mislim da sam odradio solidno, evo mac, ode mac. Što ja ovdje stavim na keca lepo i sam da ga brišem, jedan govna. Da, vraćam se istim putem kojim sam došao. Evo, čovjek džugira po kiši, sam ti trči. Jebem li ti kad zakrčiš, gasi. I otprilike, da ako vam se svidio klip, lajkujte, opet ponavljam, levo, ima li nema. I to je to, ništa, ljudi, vidimo se na nekom streamu ili klipu. Počinje kiša sve jače i jače, ovdje u kući dok nisam iskišao, pa se vidimo, ćao!